Глава 20. А Фасур, син Емеров свеченик, који бјаше старјешина у дому Господњем, чу Јеремију гдје пророкује ријечи. И удари Фасур пророка Јеремију и метне га у тамницу на горњим вратима Бењаминовим уз дом Господњи. А сјутрадан, кад Фасур изведе Јеремију из тамнице, рече му Јеремија: «Господ ти нађе име не Фасур, него Магор, Мезабиб. Јер овако вели Господ: Evo ja ću pustiti na te strah, na te i na sve prijatelje tvoje, koji će pasti od mača neprijatelje svojih, i oči će tvoje vidjeti, i svega ću Judu dati u ruke caru Babilonskom, koji će ih odvesti u Babilon i pobiće ih mačem. I daću sve bogatstvo toga grada, i sav trud njegov, i sve što ima dragocjeno, i sve blago careva Judinih, daću neprijateljima njihovim u ruke, i razgrabiće i uzeti i odnijeti u Babilon. I ti, Fasure, i svi koji žive u tvom domu otići će u ropstvo. I doći ćeš u Babilon, i ondje ćeš umrijeti, i ondje ćeš biti pogreben ti i svi prijatelji tvoji kojima si prorokovao lažno. Nagovarao si me, Gospode, i dadoh se nagovoriti. Bio si jači od mene i nadvladao si me. Na podsmijeh sam svaki dan, svak mi se podsmijeva. Jer otkad govorim, vapijem radi nasilja i pustošenja vičem, jer mi je riječ Gospodnja na porugu i na podsmijeh svaki dan. I rekoh, neću ga više pominjati, niti ću više govoriti u ime njegovo, ali bi u srcu mom kao oganj razgorio, zatvoren u kostima mojim i umorih se zadržavajući ga i ne mogoh više. Jer čujem poruge od mnogih, strah od svuda, prokažite da prokažemo. Svi koji bijahu u miru sa mnom, vrebaju da posrnem. Da ako se prevari, te ćemo ga nadvladati i osvetit ćemo mu se. Ali je Gospod sa mnom kao strašan junak. Zato oni koji me gone, spotaknuće se i neće nadvladati. Posramit će se vrlo, jer neće biti srećni. Sramota vječna neće se zaboraviti. Zato, Gospode, nad vojskama koji kušaš pravednika, koji vidiš bubrege i srce, daj da vidim tvoju osvetu na njima, jer tebi kazah parbu svoju. Pjevajte Gospodu, hvalite Gospoda, jer izbavi dušu siromahu iz ruke zlikovačke. Proklet da je dan u koji se rodih, dan u koji me rodi mati moja, da nije blagosloven. Proklet da je čovjek koji javi ocu mojem i vrlo ga obradova govoreći, roditi se sin. I taj čovjek da bi bio kao gradovi koje Gospod zatr i ne bi mu žao. Neka sluša viku u jutru i vrisku u podne. Što mene usmrti u utrobi materinoj, da bi mi mati bila grob i utroba njezina da bi ostala dovijeka trudna. Zašto iziđoh iz utrobe da vidim muku i žalost i da se svrše u sramoti dani moji?